Noćas u Srbiji ne postoji komanda odstupaj. Hoću da čujem samo komande, sa mnom juriš, bombe bacaj i na bajonet. Noćas dok se ne ovlada cerom, hoću da branite prvu stopu cera, kao da je poslednja stopa Srbije. Pozorišna predstava Vreme časti urađena je po knjizi Život pretočen u pamćenje Miće Živojinovića, a govori o periodu Prvog svetskog rata, pre svega o razmišljanjima slavnih srpskih vojvoda Stepe Stepanovića i Živojina Mišića. Predstavu igraju glumci Narodnog pozorišta Lepomir Ivković i Dimitrije Ilić i autor knjige vojni istoričar, penzionisani pukovnik Vojske Srbije Miće Živojinović. Istorija je učiteljica života i iz istorije treba da naučimo kako sutra. Srbija je u tri rata u šest godina od 1912. do 1918. od 2 miliona muškaraca izgubila 1.273.000 mladih ljudi, više od 60% življa. Stradanja je bilo dosta, sada treba voditi drugačije bitke, istakao je glumac Tihomir Arsić uz poruku da Srbija pobeđuje. Činjenica da se po tim uzorima vlada. Naročito mi je Mio citat kad kaže Vučić narodu, i to u ovom kontekstu kad kaže oprostite ratove, oprostite pogrešne odluke. Evo ja kažem, ja ako imam četvoro dece, kažem mu ne dam moje dete. Hoću da moje dete razgovara, hoću da komunicira stranim jezicima, da ratuje kompjuterima i hemijskim olovkama, računarima i ne puškom i pištoljem. Prosto nemamo više dece za bacanje. Neće ih voditi niko u propast. Srbija mora napred, Srbija mora gore. Pomoći će ova vlada u svom narednom mandatu i stimulacijom nataliteta u Srbiji, olakšati majkama. Samo znate, sad je sve lakše kad imamo, jednostavno imamo vazduha na osnovu činjenice da je stabilizovan budžet, da je domaćin sve u kuću i da domaćin gleda gde se troši i šta se radi. I da prosto kad kaže ima, onda dajem. A kad kaže nema, nema. Nema više para za bacanje, a pogotovo ne može se baštiniti ono što se ne baštini, a to je ljudski život i dostojanstvo i ponos Srbije. To su dve stvari koje se ne diraju. Samo ujedinjena Srbija može da napreduje. Ovo je poslednji trenutak na ujedinjenje i taj trenutak će doći 24. aprila, rekao je Arsić govoreći o međunacionalnim odnosima i regionalnoj politici vlade Aleksandra Vučića, a za zajedničku slogu i napredak opština Stara Pazova je pravi primer. Ja sam zaista ponosan na opštinu u kojoj živim i radim i prosto je ova kampanja je nešto ono što u Pazovi mi prepoznajemo i unazad više godina, da prosto jedna kampanja koja je sada specifična po tome da želimo da gledamo u budućnost, ne unazad, ali da ne zaboravimo ono što se dešavalo sa našim narodima i u prošlosti, ali naš premijer, kako je Tika rekao, ovom nekom kampanjom prosto čini mi se polako menja i našu državu i našu svest i naš narod. I mislim, ja sam neko ko sledi to već dugi niz godina i kažem, ponosan sam Pazova kao višenacionalna sredina, izuzetno dobra saradnja između svih naroda, prosto više mi ne prepoznaje nikakve potrebe da o tome pričamo, prosto iako krenemo od tih vera, od te kulture, zajedništva, mislim da to bogatstvo što imamo ovde više nacija i te nacije koje su u manjem broju Pazovi, koliko daju i koliko se trude da svoju kulturu ne zaborave, toliko motivišu i ovu veću naciju da i oni to rade i da to sve izgleda kako izgleda. Predsednik Radinović najavio je i otvaranje novih radnih mesta. Uz mnogo rada i truda, Srbija predvođena liderom Aleksandrom Vučićem može doći do ostvarenja velikih ciljeva. Poruka je sa predavanja o istoriji Srbije u Staroj Pazovi koje je pratio veliki broj građana.